Da li možemo očekujemo Ljubomira Fejsu sutra u 18? Da, Fejs je daleko trenutno i od kipe, i od 18, i od treninga, i od svega. Nažalost je to tako i ima jednu povredu lakše prirode na pripremu u Turskoj koja se ispostavila da još ne može se oporavi. I eto, to je malo i frustrirajuće za nas, s obzirom da smo imali dosta problema sa zadnjim vezima, ne kukamo, ne pričamo. Ove tri utakmice smo igrali bez tri zadnja vezna igrača, defanzivna, i to je stvarno za nas sve frustrirajuće i teško, nije, onda morate neke stvari druge da radite, tako da ne, nije u kombinaciji, niti će uskoro.